Dobro večer svima. Danas u 13. kolu na Banjici, interesantan meč, pun dinamike, duela, na kraju ipak bez golova. Komentar gostujućeg trenera, Nenad Lovatović. Pa ništa, prvo da pozdravim sve prisutne, čestito danas jednoj drugoj ekipi, da kažemo neki način prikazan na igri. Mi smo došli ovde i znali smo protiv kog protivnika igramo, znali smo da su imali dva poraza. Kažem, po meni, možda protiv Proletera su zaslužili da pobede, da su iskoristili svoje šanse koje su imali i radi se jednom dobrom timu, kvalitetnom timu koji bukvalno iz jedne greške može da te kazni. Uspeli smo da izvučemo bod, imali smo neke naše šanse koje nismo danas iskoristili, naravno imao je rad svoje, da je na kraju nas golman izvuka, imali smo mi 100% šansu posle šuta Dvinčića, da je Bodorenko bukvalno s 5 metra promašio 100% šansu. Da sad, kažem, ulazi neku dublju analizu. Mislim da kad se sve sabere i oduzme, da je ovo možda nas najrealniji rezultat. Pa se očekuje sreća. Jeste, mi smo imali sad ovu utakmicu u kupu, gde smo prošli dalje, smo ušli u četiri finale. Ono što je za nas bitno, evo, posle 13. kola imamo samo jedan poraz, ostali smo na toj drugoj poziciji, što je meni jako bitno i za moje igrače, ali kažem, ako žele drugu poziciju, znači danas su morali malo da odigraju još, da imaju više energije, ta druga lopta je više uvek bila Radova nego naša. Ali dobro, ne, rezultati nam se poklopili, pa kažem, eto, Bog je bio uz nas, ali opet sve u svemu zadovoljan sam. Imamo sad sredu utakmicu sa Mačvom, ali kažem, Mačva je daleko, nam je bio u trenutku najinteresantniji rad, uspeli smo da izvučemo bod, nismo zaslužili da pobedimo i to je to. Hvala veliko, da čujemo Zorana Milinkovića. No ništa, dobro večer svima. Čestitam našim igračima na osvojenu bodu, poželeo bih ekipi Radničku sve najbolje u nastavku prvenstva. Mislim da je bio kvalitetan meč na superligaškom nivou i da su samo nedostajali golovi za onako jednu jako dobru fudbalsku predstavu. Bilo je dosta energije i sa jedne i sa druge strane. Niko nije odustao od igre 97-8 minuta, ni mi, ni Radnički. Mislim da je bilo sadržaj, jako je najnepovoljniji rezultat. Bilo nam je važno, iako je Radnički favorit u ovoj utakmici, da se zaustavimo prosto te poraze. Mogli smo i više u nekim utakmicama, ali dobro. Podsjetit ću vas kako je naša ekipa mlada, da izvadite Marinkovića i Perendiju, vidjet ćete koliko to mlad tim. Kažem, čestitam našim momcima i spremamo se za ono što nas dalje očekuje. Hvala.